svima i dobrodošli u moj novi video. Danas igramo igricu Gang the Best. Beast. Ne znam kako što! Beast, sve. Beast! I ovaj put ne igram jedan protiv drugo, nego zajedno. Protiv belih čikica. Pa da počnemo. Što si mi pozo svima muđe ovdje? Vespri ljudi. Vidim. A sad tu se držimo zbog kamere. Evo, evo stigu server Games BL. Ajmo stupi ljudi. Ode server, ko je sljedeći? Koga ćemo? Muđu i... Muđu i... Muđu i Kings of Fails Shorts. Mi dvojici ćemo sljedeći. Ajde! Beš tamo. Ne tako je to, ne tako što... Ako ti padneš onda nešto širiti. No koutiraj ga prvo, šta ga držiš? Sunny! Remember Sally when I promised to kill you last? That's what made you... You did! I lied. Tako ga nokautiraš. Znate tu scenu iz... Iz... ne znam. Alan Schwarzenegger. Šta? Kad Arlo drži na litici. A on da! Jedno sam ću tebe za nje gubiti. Ozirno. Svaki svog. Ja zatvaram vrata. Ko je merno kutirao, nije mi jasno. Čekaj, kako hvataš? Simpson. Gle kako ja, sam uvežbao se već. Gle kako da blizu stojim. Bitch. Ja ću ovo mog na poseban način. Čekaj ti pomoći. Aj, Simpson. Ne! Zvaj, ne, prebit će vas. Ne! A, jeti što radiš. Drži me za kosu. Ne! Probudio si čukrome. Jebi ga, jeti. Ne vezi. Aj, Sićo, zajedno. Ajde, ovo će biti predatelj. Iskoristi ovo. Ne! Ne! Šta? Ono sam ja ostao. Ali malo je reći, da se možda po zvezdama. Aaaa! Ne, ja ga li sjaći. Da sam uhvatio za nogu. Uuu, idemo kvane balerine, gledamo. Ajmo vidjet sam. Skači. Moram da skačiš. Evo ja skačem svoj vrijeme. Da smo kone balerine. Gle, ovo što je dobro. Kako sam tako podigao? Ne! Moram po svojit način gdje ja te podigam. Evo da! Sad se vrti u krug. To! Freedom! Ajde uši, nismo odavno bacali jecu zajedno. Ajmo. Da mi nije sestom radio. Što? To bi neku drugu ideju imao. What the fuck? Ej, pustim da skočim, pustim da skočim. Želim da budem... Odvamo! Odvamo bre! Ajde, tri čet sad je bacimo. Ajde, tri, četiri, sad. Mora se budem sigurno. Yes, oh yes! Tvrki! Nemo da ga nosi, gle. Duša, ne ti vratim u glavu. Čije je ovo, čije je ovo nasim kao? Gle, ovo, brate. Bacim si mi šešir, brate. Ovo je, brate. Ja, ajde sedamo da pričamo strašne priče. Sedite, deca, u krug! Aaaa, ja sam Sići u krilu. Ajde, bjebo. Ajde. Duša, ne. Oko za slavu, brate. Kad dođe tatka pa te izljubi. Najcu ti izljubi ko za slavu. Ajde, stani. U ime oca i sina. Sretno slava domaćine. Domaćine! Odvamo, domaćine! Odvamo, Donko! Izljubi tetka, dođe ti ljubi tetka. Odi, Donko! Donko, odvamo! Tetka dobila infrak, tetka dobila infrak. Ajde vam. Spasi tetku. Kako lupaš glavu? Oho! Ne jecu, don't let go, Jack! No! Ne jecu, drži se!
Ništa ne radim. Nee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 
Evo ga. Ja su, ne znam jeste, ja sam pijan, bre. Ne stoji u ruci. Ko je ovo? Mušina, ovo je Superman. Da. Sklek, Superman. To! A drugi neće doći, vidiš. Aj, valjda pa će. Nemojte past, molim vas. Pusti me, djeca. Molim vas, izađite, molim vas, izađite. To! To! Samo jedan. Dva, dobre. Izgleda skrenula. Sad nemojte past. Osam ga, no. No, ajde, ja neću bacit. Ja sam smotan, neću bacit. Padni svinja. Start twerking like my lay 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 lay. Svako ljudi, vuče me! Vidi ovaj! Živ! No jebem ti, lelac. Pa. Ček, si ću pomoć. Spasti. E, neću igrat majke. Guramo sa ovo. Gurate ga tamo. Ajte, sedem da se odmori. Evo, si će završiti. Mi se borimo, proti što stoji sve ovde. Ma, dobro ima. Čekaj, ne lijedit ću do njega. Ne, jebate, zavrlo sam pao. Ja nemoj ih uhvatim. Drži ovaj. E, skonca se kako ih guraš, gledaj, gledaj, gledaj. Šta kako? Ovo i stisneš X i tako ih guraš dole. Ne mbele! Čekaj, ne prvo, kako? Gledaj, dole i priđi na njega i stisni X. I šutem joj kao? Kao da. Ej, ja ovako lupam glavom! Ajde, stavi pa njega stisni X. Stavi. Neće, padnem dole! Ajde, ovako je ekstra. Ovako samo ošutaš. Pa, ovo. Stavi pa ovde. S onim kad se baciš na leđe, s čim se bacaš na leđe? S drugim. Viš, samo šutam dva. E, s tim. S tim ga šutaš. Da mu priđeš. A, ovo sad ih je milion, gledaj ovo. Udri, udri Moraniju. Knock out, knock out. Gle, gomi už smo napravili. Vataj po dva. Vataj dva zeca. Gle, vrat. Šta je bilo Niksa Zizu? Dva ojca nosi. Uskoro sam pao. Ja sam skoro pao. 20. Nije, zapao sam za nogu. Za nogu? Za ruku, da. Ups. Ajde se sakraj da mi ne vide. Ne, zapao sam. Ajde se povučen sa smoljicom. Vidi, vidi što mi radi. Kritikal neki ima. Ovi sad opasni imaju kritikal. Ti gure dole, ajde da ti donosim. Donosim ti leša.
Uskoro će ja pasti. Maš dole, lezi. I je paši! Urla se kao pozar. A, idemo dalje. Ovo je 8, dobri smo. Dobri smo, dobro ćemo, šta misli? Ja, 12. Ja, jedno 15. Maš! Svako po 5 možda. Zamao sam to. Što oni tako smeju? Ne znam. Nemoj mene dušane. Tako plaču. O, sorry. Ja za glavu. Viš, dušane, dušane! Ljudi, drži me za glavu! Držim ja njega. Uuu, mene nokautirao. Spasno! Ne! Ajoj. Ljudi, ej! Tuku me trojica unutra. Trojica? Odakle ih toko? Ne znam, ali su unutra. Bujica mi dobra. Može tako, a? Može. Ajde ga iznesemo. Oživje! Mene kako mi se... Oh, ima još jedno noto na kome! Ja sam mrtva, ljudi. Nisi ja izaznao da se ne zaglaviš. Zvuci ga duša. Nemoj ti hovati unutra, ne znam, tamo se ništa ne vidi. Ajmo dalje! Tu i sačka. Ajmo dalje! Ajmo, kako dolazi, tako ih tuca. Udi. Udi, ja sam dobro mesto kupirio. Aj, pa, sad češće. Oj, ja. Jedan manje vamo. I nestoje. Nestoje, a? Kartke, opa. Pa ono kod Wilson. Opa, kritika. Ha ha ha.
Svi smo oči isto. Bum. Dobre, oj moj se živa. Ljudi živi! Napali su me! Ne. Aj, istuci samo što drži. Aj, kaj bacit ću ga život. Ja bi se sam i ja dobio. A, ja te zadržam. Ljudi, umreću. Ha, ha, ha. Viner! Viner! Za sad! Prešli smo. Kaj je ovdje naš sljedeć? A, prešli smo sve. Iiii, to bi bilo to stuberi za ovu epizodu. Prešli smo ovaj, razbili smo ovu igricu. Ja mislim da niste nadali smo ovako dobri, jel da? Razbili smo ih. I eto, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem epizodu. Ćao ste! Ćao! Bye bye!